I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u novom klipu. Mi ćemo danas igrati Minecraft preživljavanje. U današnjem klipu ćemo mi da prevršavamo onaj gornji sprat. Sada, to je ovdje. Mada sam ja mislio prvo da vam pokažem što sam sve tu uredio. To sam malo skratio. To sve tu. I gore je farma chickena. To mogu sada vam pokažem. Evo tako. Evo to je to. Još ne radi. Mislim radi, ali još ne može još. Nije bitno. A gledajte to drvo. Pa čekaj, mi možemo napraviti neku kućicu. Sada možemo da stavimo neke čestove.
Fuh. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se svidjela i vidimo se